Mi smo predupređivali te stvari negde već od maja meseca, obzirom da je najavljena gripa bila, da ona je nadolazeća, da tako kažem, pravili razne projekcije, procene i tako dalje, i pripremni program za odbranu, da tako kažem, jel, od tog naleta. Dakle, već tada je to bilo dogovorno i kako izgleda štab, i kako izgleda radna grupa za ovo ili za ono, kako izgledaju dodatna sredstva za finansiranje, jer ovako nešto se nije planiralo. Ono dolazi vanredno, da tako kažem, red, onaj uobičajeni sezonski grip jeste, ali ovako nešto nije. Dakle, sve je to bilo blagovremeno projektovano i analizirano i na posljednjoj sednici štaba smo mi o tome razgovarali, obezbedili, da tako kažem, i funkcionisanje, i odbranu, i sredstva. U onom delu, obzirom da naravno da je cela populacija i napadnuta i ugrožena, s jedne strane i sa druge strane ona jeste u fokusu brige svih nas, ali smo krenuli od onoga da su deca najbezbrižnija i da ona moraju biti obezbeđena maksimalno. Dakle, za te klince u vrtiću smo obezbedili ono postupanje od prijema, kako je to već u vašim sredstvima, odnosno vašim vestima govoreno. Dakle, od prijema preko brige o tome, preko onoga da se ipak može desiti da dete ujutru dođe zdravo, a da u 10-11 sati skoči temperatura. Način postupanja i u takvim slučajima, dakle, do detalja je razrađen. Iza toga i u osnovnim i u srednjim školama, u vrtiću se podrazumeva, jeste obezbeđen neophodan sanitetski materijal, neophodna sredstva za higijenu, neophodno topla i hladna voda, ono koja je već pre dve godine uvedena u sve obrazovne ustanove, dakle u sve škole i osnovne i srednje. Dakle, što se nas tiče, mi smo učinili maksimum napora da to bude, da uslovno kažem, pod kontrolom. Doduše, imamo tu jednu situaciju da neke stvari, čak i stručnjaci se sučeljavaju sa tim mišljenjima, to je valja maska, ne valja maska, procena ovakva, onakva, da li mora, da li ne mora, i to sve. Nastav je bio onako polu sa strane, tako kažem, stručno ili ne, ali da ljudi koji rade u vrtiću na pripremi hrane, pre svega, ljudi rade koji u podeli, obzirom da mi imamo ono običajno što je znano, jel, vašim slušalcima i gledalcima, imamo podelu užina u svim školama osnovnog obrazovanja. Dakle, ti ljudi koji rade na toj pripremi su obavezni u vreme pripreme, distribucije, podeli i tako dalje, hrane, moraju nositi maske. Ovi ostali je ostalo da epidemiolog, jel, procenjuje da li ne, koje su to rizične grupe koje bi eventualno još morale. Da li možemo našem auditorijumu da poručimo da je lokalna samouprava pokrila sve kritične tačke što se tiče meksičkog gripa, što je u njenoj nadležnosti? U ovom trenutku apsolutno da, i mi nemamo. Imamo jedan simptomatičan slučaj koji nije potvrđen niti dokazan, jednog deteta iz Čortanovaca, ostalih slučajeva na teritoriji opštine Inđije uopšte nemamo i procenjujemo da je situacija kompletno u šaci.